Pronašli smo je na ulici, sestre i ja, promrzlu i prestrašenu. I napravili smo fatalnu grešku. Želeli smo da spasimo životinju. Uneli smo je u kuću, natukali antibioticima i otrovali iz najboljih namera. Ujutro je otac izbacio crkotinu iz stana, ukočenu i pomalo smrdljivu. A ja sam otišao istraumiran u školu. Par dana kasnije predao sam pismeni sastav o krivičnom delu trovanja mačke, koji sam na insistiranje nastavnice morao da pročitam naglas. A učenici su se smejali i mjaukali, pokazivali su prstom na mene i mjaukali. Pokušala je da ih smiri, ali tog meseca ja sam bio najveća zabava u razredu. Preosetljivi, nagojeni klinac koji piše o pokisloj životinji sa ulice. Više nikada nisam uneo životinju u kuću, viđao sam ptice sa slomljenim krilom, pse izgrižene do kostiju, ali im nisam prilazio. Vreme je prolazilo, a ja sam gubio saosećanje za živa bića. Voleo sam da iznosim iz kuće masivni čekić i veliki nož, da na školskom odmoru udaram čekićem u vrata i pokazujem nož drugarima. To im se dopalo, mislili su da sam faca. Nikada nisam upotrebio veliki nož, ali sam zapretio jednom klipanu blizu autobuske stanice kod bazena na Košutnjaku da ću ga izbosti ako nastavi da me proganja sa svojim maloumnim drugarima. Nesigurno su se nasmijali i pomenuli da će doneti motke kao odgovor na moj nož. Ali od te večeri maltretiranje je prestalo i nisu mi više prilazili. Naučio sam da živim u sebi iza betonskog zida na koji je ponekad ličilo moje lice. Verovatno nisam ni mogao drugačije. Kasnije, mnogo kasnije, posle oluje koja je odnela nacrtanu kuću u kojoj je živelo veliko nacrtano srce, otkrio sam drugare, pivo i nemirne žene, zadimljene noćne klubove i uličnu poeziju i sve se promenilo, zid se otopio kao dvorac ledene kraljice. Možda bih ponovo mogao da pokušam da spasim neku životinju, makar jednu od 10.000. Možda bih mogao da pokušam da spasim sebe. Hvala.